Drama koju svaki put izazove pominjanje pisca Petera Handkea ne prolazi. Čini se svaki put istim intenzitetom. Ovoga puta dobio je dva ordena od Srbije i Republike Srpske. To nije prvi orden koji Handke dobija od nekog predsjednika Srbije. Prethodno ga je odlikovao i Tomislav Nikolić. Ipak, sada snimak proslave na kojoj Handke peva izgleda da je koštao posla drugog pisca, Muharema Bazdulja. Zašto se izvinjavalo Sarajevsko oslobođenje i zašto je javnost Srbije i dalje podeljenih mišljenja o Nobelovcu, zna Jelena Kikić. Peter Handke je proveo vikend u Srbiji i Srpskoj. Dovoljno da region proključa. Nobelovac je u javnosti jedva progovorio, ali je zato vreme proveo u odabranom društvu. Milorad Dodik i Aleksandar Vučić nagradili su ga ordenjem, Emir Kusturica bio i pratilac i domaćin. Zbog privatnog snimka, sa privatne zabave, u Sarajevu je palo i izvinjenje. Uredništvo oslobođenja ogradilo se od svog kolumniste Muharema Bazdulja. Oslobođenje ne može biti odgovorno za privatne odluke i druženja svojih suradnika. Jednako kao što ni Halid Bešlić ne može biti kriv što se Handke slavi uz njegovu pjesmu. Još jednom, u ime redakcije, primite moje izvinjenje za uznemirenost koju je izazvao ovaj snimak. Bazdulj je bio član žirija koji je Peteru Handke u decembru prošle godine dodelio veliku nagradu Ivo Andrić i pevao je u društvu dobitnika Nobelove nagrade i Kanske zlatne palme. Gotovo sam stekao utisak da smo mi, da tako kažem, na tom snimku previše opušteni i previše uživamo, a što bi rekao Slavoj Žižek, parafrazirajući Lakana, jedino što drugoj osobi ne možete oprostiti, to je uživanje. Ne pa da mi zaista na pamet zbog bilo kojeg svog druga, prijatelja, poznanika s kojim sjedim, da se pravdam, a naročito ne zbog Kusturice, zbog Handkea, ljudi koji su spadaju u vodeće umjetnike našeg vremena. I naročito mi je licemjerno što ono što dolazi do mene, meni na mom kafanskom društvu, zamjeraju ljudi čije kafansko društvo su zaista kriminalci, zločinci, šverceri, ubice i tako dalje. I onda njime smeta, što, mislim, ja kažem svakom svoje. Da li će kolumna Muharema Bazdulja zbog pevanja s Handkeom i Kusturicom opstati u Sarajevskom dnevnom listu, čiji je Bazdulj jedno vreme bio i urednik, još uvek nije jasno, ali nema ljutnje. Ja nisam dobio nikakav službeni dopis, službeno pismo, mail o raskidu saradnje. Vidio sam ono što je se objavilo u medijima, ja moram da kažem da ja, jeli, oslobođenju naročito uredništvu, u tom smislu ne zamjeram ništa. Čak sam im zahvalan što sam do sad imao 13 godina apsolutnu slobodu, jer praktično sve vrijeme otkad pišem u oslobođenju i dok sam živio u Sarajevu i otkad živim u Beogradu, moji tekstovi su bili prilično disonantni u odnosu na i ostale tekstove, a naročito na atmosferu medijsku u Sarajevu. Peter Handke je za svoja dela dobio brojne nagrade. Bez obzira na priznanja, za jedne je on i dalje moralna nula, za druge stranac koji je u svetu najviše uradio za Srbe. Onaj kome Šeše, takav kakav je sa svojom biografijom i sa svojom titulom ratnog zločinca, pruža podršku, taj teško može biti u pravu. E, znate, tako da i ono što mene najviše brine i zbog čega sam se javljao na neki način i ogorčen, to je što mi sada vidimo da ta podrška koja je Handke davao Miloševiću u onom vremenu, da postoji tu jedan kontinuitet, on pruža direktno podršku tom režimu koji je jednim delom i danas na vlasti, i to je ono što je najopasnije, najgore, jer ako budemo ponavljali te greške koje se dogodile 90. godina, nećemo dobro proći ni mi, a ni čitav region. Da preciziramo, koga podržava Handke? On podržava srpski narod. A on ne ulazi u to političko pitanje. On čak Milošević je, mislim, sreo u Hagu tek. On se nije s njim sreto kao ovi prevaranti Daniel Schiffer i neki ti lažni prijatelji 90. godine. On ga je sreo u Hagu kao neku vrstu žrtve sistema. Ne možemo da kritikujemo pisca zbog loših obožavalaca. Mislite, kad bi Njegoša kritikovali zbog toga što svaki mrzilac muslimana citira Njegoša? Književnost je tokom Handkeove posete ostala u drugom planu. Istaknute su zasluge. Na kraju, dragi i poštovani prijatelju, hvala vam na svemu što činite za našu zemlju, za našu Srbiju. I izvinite što i deo nas Srba
nije uvek umeo da pokaže dovoljnu zahvalnost za sve što jeste uradili za nas. Ich bin nicht gefasst, dass ich einen großen Orden bekommen sollte. Ich war nicht darauf gefasst. Absolutno nisam bio spreman da ću primiti ovakav jedan značajan orden. Ich habe nur gewusst, dass ich den Präsidenten treffen sollte und dass wir ein Kaffee miteinander trinken sollten. Das war alles. Samo rečeno da ću da se susretnem sa vašim predsjednikom i da ćemo popiti kaficu. Ich weiß jetzt wirklich nicht, ich bin nicht vorbereitet. Absolutno nisam spremio nikakav govor. Aber das ist ganz gut, im Leben war ich oft nicht vorbereitet. Ali to je odraz mog života, jer često nisam uopšte bio spreman ni za šta. Posle kulture sport. Peteru Handkeju je uručen i dres fudbalskog kluba Partizan. Dobio ga je od predsjednika kluba Milorada Vučelića. Jelena Kikić, Newsmax Adria.